Dobar dan, dobri ljudi, gdje ste? Dobrodošli u još jedan vlog na kanalu Vuk1. Ja. Idemo danas u Novi Sad, danas će biti zanimljivo. Gostujem kod jednih jako dobrih momaka. Da li može da se kaže tako jedni momci? Stavite u komentaru, ako ne može se kaže jedni momci, ja opet idem kod tih momaka u Novi Sad. Imaju dobar podcast, bit će dobra priča, istrenirat ćemo. A pre toga do prvog tima da im pokupim neke dobre majice, da mogu da im unesem. O, gospođa igra igru živaca s ovo biciklo protiv mene. Probala je na sve načine da me iznervira, ali nema šanse, brate. Znači, imam fitilj 20 metara on dug. Inače, šalio sam se za ovo jedni momci, nemojte odmah sada pišete u komentarima, znate da postoje razni oni rođaci što vole se da ispravljaju, ne može jedni momci zbog ogljena, sve ja siguran da ne može jedni momci. Jedni momci su Radin i Ronin, dakle to su jedni baš dobri momci, u suštini u boračkom svetu, imaju svoj podcast koji liči na Joe Rogana, zašto ti svi borci, brate, gotivni su oni, imaju o čemu da pričaju, zanimljive su im priče, e ovako sami po sebi su autoriteti. Biće mi baš drago danas da pričam sa njima, mislim da ću sa Roninom da treniram, tako mi je rečeno. U svakom slučaju ne poznajem ih, ali volim nova poznanstva, pogotovo da upoznam dobre ljude. Ovo za ove garantujem, sad ćeš da vidiš. O, kakvo mesto. Pa da, prazno jer je očekivano da bude prazno. Dobar dan u kuću. Dobar dan. A, je. Jao bre, pogledajte naše najnovije mladuče. Gledaj iz čega smo se ponovili. Joj bre. Strašno, strašno koliko ih volim. Da znate da ih imamo preko 10 u ovom trenutku i da sve džubrat, znate, sve džubrat, svi su posebni za sebe. A sad je vreme za jedan oko sa kariba, bez kofeina. Moram da vam se pohvalim i u ovom videu, ako niste gledali onaj sa kafom prethodni. Dakle, danas mi je treći dan bez kofeina, u nedelju nisam čak ništa ni jeo. To je jedan od retkih dana kad sam postio u životu. A odlučio sam i da se deloadujem od kofeina, jer ja stalno pričam stvarno, zato što je kofein psihostimulans, treba se odmoriti od njega recimo jednom mesečno ili jednom u 2-3 meseca, maksimum sa 7 dana neunošenja, zašto se receptori onda obnove. Manje ti treba da postigneš to stanje koje želiš da postigneš kafom, a to je ono budnost, energičnost i tako dalje, brbljivost, brate. Ja moram da vam kažem da ono što sam osetio za ovih 3 dana koliko nisam koristio kofein, jeste malo manje brbljivosti na prvu, danas je u stvari prvi dan da sam onako brbljiv, da sam energičan. Nije to ništa sad loše, nisam ja pospan niti me boli glava, ali eto, čisto malo manje živosti te koju sad već osjećam, tako da vidjet ćemo šta će biti, obaveštavaću vas o kofeinu, a da nisam ti ja lik koji će tek tako da se skine sa toga, zato što ono, navik je neverovatno, ja sve vreme u kafeterijama, da li mojoj, da li nečijoj, u svakom slučaju to su mjesta gdje se pije dobra kafa, a ja kao šta, idem na kafu sa nekim, a pijem sokove sve vreme, ne ide, brate, navika je čudo. Dragi drugari, samo se setite ovog kadra kad budete sljedeći put jeli neke žitarice ili nešto uvezene iz Španije, iz Portugalije, odavde, odande. Kakva nam je zemlja, kojom logikom mi uvozimo stvari da bi jeli. Zamislite to, razmisli dobro u tome, tako da jednog dana kad dođemo na vlast možemo to da menjamo. Šalim se naravno. Novi Sad, tvrđava, brate, Novosadska. Svaki Beograđanin, verovatno, kad pomisli na Novi Sad, ima prvu asocijaciju ove tvrđavštine, a onda i egzita. Bar je meni tako, imam okruženje. Stigli smo, hala Spence, što se mene tiče, lepo, brate. Samo da nađem još koja je ovde zona, Novi Sad, nemoj da me zezne. Dobar dan, brate! Uče! Dobro vam je mjesto, nema šta. Inače, zaboravio sam patike za trening, sva sreća su borci. Ovo je fajterski gym. Aha. To je za kickbox, MMA i box. O. A gore je teretanica. Može boss da se trenira. Naravno. Nemam tenisice kao ti. Da, ovo su tenisice, brate, ovo su cipele za hodanje po svemiru. A dobro, ali su boje teniske loptice, da, kupio zato kažem. Kupio sam ih pre neki dan, još uvijek sam srećan, kao malo dete. Jesu lepe, stvarno. Poseban pozdrav za moju dragu Mimi Mercedes uz pesmu Patike za trčanje. Da, imam dobre patike, patike za trčanje. Jedna samo stvar, brat ima 52 godine. Pogledaj ovo. I friško je zaljubljen u novu ljubav svog života. To, brat. U svakom slučaju daj meni malo toga. Izvolite, u novu bladiše. Dobar dan, dobar. Uvijek, ma ne brini ništa, brate, navikli smo.
Dobar dan, poštovanje. Da vidimo mi to, brate, kakav džim, idemo, svaka čast. Moju sobu za specijalne intervencije. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Kada nekog nešto boli, pogotovo duša, onda dođu kod Johnny-a ovdje na stoje, ovo su sveđeni koji su već bili. Da vidimo ko je bio. Krešo, Mišak. Da. Babić. Svaka čast, Goraze. E pa ovo sam sad saznao. Jo, ovo sam sad saznao od tebi da se u stvari baviš ovim stolom. Tačno. Svaka čast, tačno. Top. E, braćo, volio sam vam pomaću za tebe novi brand Super Human. Evo ga, plavi prvi tim. Čekaj, ja začekam da vidim ovo. Samo gledaj. To je taj brand. Strava. Super Human. Za tako sam je pravio. Vidi ga to. Svima stoje dobro ove Superhuman majice, ali nekima se pritegnu totalno dobro. Hvala za Roninku, takozvana Roninka majica. Dobro je što sam zaboravio patike, zato što se svejedno radi bosih nogu. Mali samo pogled ovdje na džim. Dakle, ako ste blizu Spensa, ako gotivite ovaj fazon treninga, predlažem da obavezno svratite, prava stvar. Ovi ljudi znaju šta rade u svakom slučaju. A sada Miša ima neki svoj sistem treninga koji obuhvata gigantske setove bodybuildinga i neko malo bivenje. Tako da, idemo sad na to. Moram da spojimo korisno i dobro. Mora je da spojimo da budeš u kondiciji udaračkoj, da naučiš da se braniš, da ne moraš da trčiš i daješ bilo koju drugu vrstu kardija, daješ što je interesantno i da izgledaš, se da izgledaš lepo. Ali kao, nekoga ovo topi. Mene bi vjerojatno topilo. Ja čim krenem crossfit da radim baš ono kao masa lapovi, hodanja na rukama, klinovi i ono na ponavljanja, izravnam se, izgubim. Ja oteknem. Znači, ti si taj. Znači, samo za nogu da mi držiš ovdje da me letiš. Da. A vidi se razlika između tebi i mene, jasno. Zašto ti oteknem, zašto ja ne, ono, ja sam genetik, mršavije. Ajde, odmori malo. To je to. Idemo dalje. Gledajte Radin & Ronin podcast na YouTube-u i na svim audio platformama, nemojte da zabušavate. Ja znam da gledam u šolju, oni će ozbiljno da uspiju, tako da bolje i gledajte od početka. Da, možete posle se hvaliti. Radin & Ronin, Gym Talk, nova epizoda, Vuk Vukašinović. Svemu. E, sad mi mašemo našem. Zdravo, zdravo. Koja štela, brate. Da je ovo bio ozbiljan podcast, govori i ovaj ručak, brate. Vidi ovo, sportska priča. Nikola me dova da pojedemo kako treba, tu i salata. Nemoj da mislimo da nemam povrća. Hvala, brate moj. Idemo dalje, drugari. Neko je upalio sivo nebo, ne znam zašto se to desilo. U svakom slučaju, još malo se zujne po Novom Sadu. Osjećam se baš dobro i Radin i Ronin, sjajni momci, dobijaju od mene onaj, znaš ono na Instagramu, verified, blue check. Cing! Mali life hack za braću, uvek kad se parkiraš na nepoznatom mjestu, slikaš, brate, gdje si parkiran, adresa, broj parkinga i sve. Ovaj parking promenade mi se ne sviđa, ne može se parkira na seljaka, ne umem da parkiram normalno. Čekaj, ovaj gym, šta je s ovim? Terasa, života, vidjet ćeš, bit će to, napravit ćemo i to. Voliš sport, voliš pored džima da staneš i šta ti se desi? Tuče ga bata, tuče ga meni po glavi da se premesti neki drugi. Moj, gdje si? Pa Sony, Armani, ti si glavni Gari, evo te. U Novom Sadu jesam. Pa Gari, ti si na Dorčelu, bro. Pa nisi, je. Sada ti je veće u Novom Sadu, bro. Izvini. Dobro si rekao, da. Gdje si, bre, Nemanja?
Ovo je za brata Nemanju. Ja jedem kako treba. Veliki čovjek, a malo klope. Šta ćemo da radimo? Da, kao Japanci, bro. Pa dobro, kakvoća ti nije loša. Bolje je bilo leti. Preplanuli je. Razerov, kakav styling. Lenny Kravitz i ja, brate. Lenny Kravitz i ja, vidi ovo. Čizme, ne daj Bože nikome. Dobro. Ovo je onaj perverzni profesor. To je taj. Da. Ovako treba inače da se oblačiš. Da, pa to je sigurno to. Ovako sam petkom. Tako ono mi malo trebao da subotom. Snimiš album. Ovako sam radnim danima. Radnim danima sam ovako. Odlično. Brat moj maneken, čoveč. Kao što vidiš, brate, kao što vidiš. Ljudi, lep je ovaj Novi Sad, mogu vam reći, uživam ovde. Jedino što sada opet idem u kafeteriju, dakle, to je opet sada neka specialty coffee radnja gde ja treba da se nađem s nekim. Hitno moram da krenem da pijem kafu. Vidi koje mesto, Boraz. Opa, la, moj brat, boj, gde si? Jebi ga, mali, ja sam vratio moj. Da vidimo šta se događa, brate, to ti ih razapni, ti ih razapni. To je trudna majica, brate. Ninja po razeru, ninja, to je to. Ninja šurikeni se dešavaju, ej. Brat boj, najgotivniji oversize brand na svetu, vidi ovo, brate, do jaja. Evo sad uze, da ti ne bude onako baš haljine, razumeš, nego da bude tip top. Biće dobro, kako su dobri, brate, kako ih dobro ilustrujete. To je to, malo izgledaju kao Christmas Crittersi, oni South Park. Meni je... Top, brate, kao i hvala ovaj ti mnogo. Sonic i ovaj crveni, njegov protivnik. Brate, što je dobra. To je to, drugari, dosta Novog Sada. Iščekirajte brat Boja na Instagramu. On uvek izbaci neke gotivne nove majice sa ovim čikicama i zvezdicama. Biće gotiv. Nego da vidiš ovo. Bar malo moram da se parkiram na seljak. To uopšte nije loše. Idemo. Pa drugari, to je to. Kartica uzeta, put pod noge. Dobra poseta Novom Sadu, lepo iskustvo. Baš mi je drago da sam upoznao Mišu i Nikolu Radina. Oni su veliki carevi i volim kada upoznam nekoga ko je mojih godina ili čak stariji, a da pokušava da bude youtuber, da ne budem ja jedina budala, brate, koja postaje youtuber sa 30 i nešto godina. U svakom slučaju, oni su divni momci. Predviđam im veliki uspeh u ovoj celoj priči, tako da iščekirajte sledećih dana na njihovom YouTube kanalu Radin i Ronin podcast, šta se tu dešavalo. Miša ima neki gotivan trening kroz koji me proveo, tako dalje, družit ću se s njima. I uvek mi je lepo da dođem do Novog Sada. Uvek dobra ekipa i uvek ne mogu sve da postignem, koliko je gotivno. To je to. Sada prelazim naravno na neki podcast zato što je to suština. To uvek jedno čekam i volim da putujem, volim da sedim u kolima, da li sam, da li s nekim i da slušamo nešto pametno, da nešto uterujem u glavu. Sad odgovaram na pitanja na Instagramu i neko me pita kakav sadržaj preporučuješ. Ja preporučujem barem 60% sadržaja da na neki način bude edukativan. Znači, ako konzumiraš samo zabavan sadržaj, samo ubijaš vreme, to nije dobro. S druge strane, nije ni dobro da sve vreme konzumiraš samo informacije, dobit ćeš poremeće i pažnje, nego jednostavno 60% da ima nekog smisla, da možeš nešto da naučiš, 20% da bude informativno i 20% da bude zabavno. To je moja preporuka za kraj, iako nema uopšte veze sa današnjim danom, ali baš nešto razmišljam, ono, danas kad ti je sve dostupno, moje detinjstvo je bilo, kao što kaže pesma BS, sjećam se kad su bila samo dva kanala. Pozdravljam vas, drugari, binđujte malo po mom ličnom kanalu, jednom od milijardu na ovome svetu. Vidimo se ovih dana. Ćao!